Evo, dragi ljudi, dobrodošli na kanal Cacina Svaštarica i dobrodošli u jedan vlog. Dugo nisam snimala vlogove, a nekoliko vas mi redovno traži da snimim neku vrstu vloga, bilo da je to jutro, veče, ceo dan, nekoliko dana. Tako da, evo jedno moje jutro. Za početak pijem jedan napitak koji sam od skoro krenula da pijem i trudit ću se da ovo nastavim da radim svako jutro pre doručka. U pitanju je mlaka voda, med i limun. Možete da stavite količinu koju god želite, da li je to veća šolja, manja, koliko god vam se vode pije. Ja imam jednu moju šolju gde bukvalno iz nje jedem i ovsenu i pijem čajeve, napitke, prosto mi je ona nekako zgodna za sve, veća je. Stavila sam nekoliko kapi limuna, stavila sam jednu kašiku meda, sve to lepo promešala i popila. Malo snimam kako izgleda, prilično je tmurno napolju. Zatim hranim ribice, evo da vidite malo kako izgledaju, imamo neke nove, roze i zelenu, imamo neke klasika što Miloš uzima, ja zaista ne znam kako se one tačno zovu, imamo odvojene ove sa strane male, od skoro imamo i vrlo male, imali smo jednu trudnu ribu, tako da eto, ovde im dajem da jedu, pa možete da vidite koliko su halapljive, znači prilično su halapljive, kao da nisu jele ono 100 godina, a ne da jedu svaki dan. Tako da evo otprilike kako izgleda akvarijum. Deca ga vole, vole po neki put da gledaju, iskreno i meni je ono zanimljivo ponekad, tako da eto, to bi bilo to što se tiče ribica. Htela sam iskupatila da vam snimim neku svoju jutarnju rutinu, ali je bilo jako loše svetlo. Stavljam, to jest umivam se ovom balejnom umivalicom, ne nužno svaki put ujutru, uglavnom samo uveče, ali ovog puta sam se umila ujutru. Zatim neki od ova dva seruma, balejn sa niacinamidom ili ovaj sa tigrovom travom. Ne stavljam ih često, ali ono što uvek praktikujem ujutru je da stavim moj omiljeni La Roche losion koji ste već vidjeli u jednom od vlogova. Zatim ovde menjam posteljinu, menjam jastučnice za početak jer bukvalno ono moram da ih menjam non stop jer višnja voli da i u krevetu jede i voćni jogurt i jogurt bilo koji i obično se zamažu jako brzo jer ona tako šljapa svud redom sve. Zatim ovde sam stavila čistu posteljinu i uvek volim tako rukom da prelazim po njoj jer mi je bukvalno uživanje čista posteljina. Zatim tu je novi šator koji su deca dobila od mog tate, doneo im je iz Češke, jako je sladak, unutra su već stavili ono, ima loma, ima nekih igračaka, evo i Pepa prase koju je tata doneo, s obzirom da je sad višnja u toj Pepa prase fazi i sve voli što je vezano za Pepu. Sad sam tu ja malo raščistila, stavila sam ovo ćebence ispod, iako ga oni izguraju, ali ja se trudim da im stavim ćebe ispod, da im ne bude hladno kad sede unutra, tako da im to malo raščistim i višnje ja obično malo gledamo Sunđer Boba ujutru, ja popijem kafu i pustim njoj nekoliko epizoda Sunđer Boba. Sad sam joj ovde nameštala frizuricu, neki put je u fazonu da ne želi ništa da stavlja na kosu, a neki put voli svašta da stavi na kosu. Ko me prati na Instagramu, ono, vidjeli ste kada su stigle nove šnalice, ona voli sve da ih stavi, bukvalno ih poređa. Ovde su makaronice koje ću da spremam danas za ručak, s obzirom da nisam nešto raspoložena za neka velika spremanja jer sam još uvek prehlađena, odlučila sam se za jednostavne makarone. Ovde kuvam kafu posle doručka i posle posle tog napitka kuvam kafu dok višnja gleda Sunđer Boba i onda zajedno gledamo. Neki put je pijem ujutru, neki put je potpuno zaboravim na nju, nije mi to kao nešto sad osnovno što moram, ali volim tako povremeno da popijem kafu i vidite, moja doza kafe je bukvalno i manje od pola šolje, čak i to ne popijem do kraja, prosto ja sam za kafu haos. Ovde vam pokazujem kako uvijam kosu ovim, kako se ovo zove, od bademantila, kajš od bademantila. Potreban vam je taj kajš, šnala da vam drži to sve lepo na mestu i dve gumice koje ćete vezati. Sad mi je cilj da, s obzirom da sam oprala kosu, da samo malo napravim neke talase, neću ovo previše dugo da držim na kosi, ali evo da vidite otprilike kako se to namešta. Ja sam napravila i od satena
jednu tu traku, međutim nešto me mnogo žuljalo to dok sam spavala, da li sam ja previše natrpala te vate u traku pa je bila previše debela i nezgodna da ja spavam sa njom, ali vidim da mi je nekako, ovde višnja me napada, vidim da mi je nekako bolja varijanta sa ovim ovom trakom od bademantila, nekako lepše to sve ispadne. Tako da mislim da ću da nastavim da praktikujem baš sa ovom trakom. Evo kako to izgleda, uvijate, prosto uvijate kosu oko toga što čvršće možete i na kraju jednostavno stavite gumicu, vidjet ćete i sami. Nekako sam se opredelila više sad za to nego da koristim peglu i da gorim kosu, s obzirom da mi se kosa malo istanjila. I hoću da mi bude ono u boljem stanju, što više mogu da je očuvam. Razmišljam nešto i da pređem u svoju prirodnu boju kose, jer me zamara više farbanje. Ja obožavam riđu, ali prosto me zamara. Na kraju se sve ovo lepo veže i prosto je zgodno. Možete tako da idete ceo dan po kući, ako nemate neke obaveze na polju, možete i da prespavate sa tim. Držala sam nekih sat i po vremena ovo čudo. I sad ćemo da skinemo zajedno da vidim da li sam dobila, jer htjela sam samo blagi talas, nisam htjela ono kao jednom što sam preko noći bila sa ovim, pa su ispale lokne, nego sam htjela ovog puta samo da budu talasi. I sad ćemo zajedno da skinemo da vidimo kako ovo funkcioniše. Ja već duže vreme, sigurno mesec i vjerovatno dva, ne koristim peglu za kosu, jednostavno je tako pustim, osušim ili eventualno povremeno ovako uvijem. Izgleda da su se napravili talasi, baš kao što sam htjela. Samo da vidim ovdje, mi se zaglavilo ovo čudo, ova gumica. I htjela sam da vam za kraj ovog vloga, jutarnjeg vloga, s obzirom da evo, sada već zvanično nije jutro, 12.10 je, ali da vam za kraj eto ovog jutarnjeg vloga pokažem neke potrošene proizvode. Nemam za ceo video o potrošenim proizvodima, ali ima nekoliko stvari, pa eto malo da pročaskamo o tome. I to bi bilo to, tražili ste vlog, nekoliko vas je tražilo blagi talasi. Vi znate da ja imam ovako ispod prirodne talase, tako da sada sam samo htjela da se napravi taj efekat i preko i sviđa mi se. Tako da, eto, hoću da vam pokažem sad nekoliko stvari koje sam potrošila u poslednje vreme. Prvi je ovaj Bioderming gel za tuširanje za osetljivu i atopičnu kožu. Miris je blag, onako ništa specijalno. Koristim i njihovo mleko za telo, mada mi je La Roche bolja varijanta. Ali eto, mogu vam reći iskreno za taj novac od 1.500 dinara koliko je koštala ova uljana kupkica od, sad ću vam reći, 200 ml, očekivala sam da će možda biti bolja. I da, s obzirom da je za osetljivu kožu, neće da me peckaju noge kad ih obrijem, međutim, blago je peckala, što mi Alverde od 200 dinara apsolutno ne radi. Tako da Alverde ću svakako nastaviti da kupujem jer je zaista sjajna varijanta. Mislim da ovo neću više kupovati jer sam imala malo veće očekivanja, tako da eto, to bi bilo to. Zatim, moj omiljeni šampon Balayne Natural Beauty sa uljem organskog avokada i mango puterom. Ovaj šampon mi je jako prijao u poslednje vrijeme. Mislim da znate da ja jako volim onaj Balea Med šampon, stvarno ga obožavam, on mi je izuzetno blag, ali ovaj takođe je isto blag, samo što ima miris za razliku od onog šampona. Ne sadrži sulfate i silikone, znam da je to nekim od vas važno, nekima nije. Ja sam se opredelila u poslednje vreme da koristim više proizvode koji ne sadrže to u sebi, tako da ovaj šampon od 200 dinara je stvarno bio super i ono, uvrstila sam ga u top 5 mojih omiljenih šampona.
Zatim, tu su neke tečne podloge koje sam konačno potrošila, koje imam već duži vremenski period, o kojima sam i pričala u nekim videima, ali ajde da se podsjetimo na kratko. Prva je ova tonirana krema, to jest perfektor za sjaj od Oriflame-a. Ne znam kako da namestim da lepo vidite. Miriše na breskvu, bilo je zaista lepa, mada u poslednje vreme kako je bila sve više pri kraju, nekako je bila čudnjikave teksture, ne znam da li se možda i pokvarila od toplote, jer je stvarno dugo imam, tako da ostala je još malo, ali sam odlučila da uvrstim u potrošene proizvode. Često je na akciji u Oriflame-u za 350-400 dinara, tako da imate preporuku ukoliko nemate neku osetljivu kožu s obzirom da sadrži parfeme. Jako je lepa, onako kad možete da nanesete samo na određene delove koje želite za koje želite da vam budu onako sjajni, kada nanesete puder preko, možete da je koristite i samostalno, ima blagu pokrivnu moć, meni se ovo sviđalo. Zatim jedna takođe iz Oriflame-a Radiant Gel CC krema, potpuno se izbrisalo ovo. Ovo sam dobila od drugarice igrom slučaja zbog toga što njoj nijansa nije odgovarala, nije ni meni potpuno odgovarala, mislim da mi je bila potrebna neka svetla, ali iskoristila sam je fino, bila je sasvim okej, za moj ukus, malo više mat, ja ipak volim nešto sjajnije, ali bila je prošlog leta definitivno ono CC kremica za koju sam se uvek opredeljivala. Tako da u redu je. E sad, da li vredi tih 1.000 i nešto dinara koliko je inače cena kada nije na akciji? Mislim da ne i da možete da nađete bolje varijante, ali za recimo neki manji novac kada je na akciji, možda i možete da isprobate, eto, ne znam, na vama je da odlučite svakako. I jedan odličan puder koji košta 450-500 dinara, zaista jedan od jeftinijih, a boljih pudera koje sam ja probala, Ingrid Mineral Silk and Lift. Ima 30 ml, moje u nijansi Light Ivory, naravno kod mene ili Light Ivory ili porcelan. Bio je zaista odličan puder, nešto teži za topliji period, ali odličan za zimu i za jesen, tako da ovo bih vam preporučila ukoliko imate normalnu kožu. Pa, ja bih rekla da bi mogao da bude i za suvu kožu, ne nešto ekstremno suvu, ali za normalnu svakako da, tako da po meni je ovo odličan puder, ima odličnu pokrivnu moć i stvarno imate sve preporuke ukoliko to tražite od pudera. Ovde je jedan Balea peeling, ovaj plavi, moj omiljeni, ranije sam jako volela onaj sa košticama Kajsije, takođe Balein, isto 75 ml, samo je on grublji i kada sam otkrila ovaj, ja redovno uzimam ovaj, mislim da mi je ovo treće ili četvrto pakovanje, povoljan je, jako je lep, blag je, što se mene tiče nije mi izazvao nikakve iritacije, tako da meni je ovaj peeling baš prijao i vidite da sam ga potpuno uništila koliko sam ga cedila. I za kraj imamo jedan proizvod koji nije potpuno potrošen, ali mu je definitivno istekao rok trajanja jer ga imam dugo. Ovo je Note Full Coverage Concealer. Ne bih rekla da je bio baš full coverage, nijansa 01 Ivory i ima 2,3 ml. Nije ovo ništa bilo sad specijalno, ali sam ja to koristila. U poslednje vreme i ne koristim nešto korektore, mada sam poručila jedan jer sam poručivala nov puder. Tako da gledat ćete to u nekim od videa. Solidan je, mislim da je bio na nekoj akciji da sam ga uzela, tako da, eto, ali da imate sad neku preporuku i ne. To bi bilo to što se tiče potrošenih proizvoda. Hvala vam na gledanju. Vidimo se u nekom narednom videu. Nadam se da vam je bilo i ole zanimljivo. I vidimo se. Ćao se.